Pa studio mi je sada mnogo lepši. Studio sada ima mnogo više smisla, zato što ovo više nije samo televizijski studio, ovo je sada jedan predizložbeni prostor za dobrotu. Da, jastučići su divni. Da, lutke su vrlo zanimljive i tople i idealne za ovo vreme, kada nema mnogo emocija. Da, molitva je u zlato, odnosno azbuka je u zlatovezu i predstavlja remek delo veštine i ljubavi. Ali baš to, ljubav, e, to je u stvari na izložbi koja će biti otvorena sutra u pri crkvi svetih apostola Petra i Pavla u Topčideru. To je najstarija aktivna crkva u Beogradu. Nalazi se preko puta konaka kneza Miloša. A dve od mnogih žena koje učestvuju u ovoj izložbi su Anika Marković i Slavica Božović. Dobro jutro, dobrodošle. S nama je u studiju iz Verskog dobrotvornog starateljstva sveštenik Branislav Jocić. Pomaže Bog Oče, blagoslovite. Hvala što ste tu. Hvala vama. Ko je pravi ove dve lutke? Slavice. Slavice, stvarno? Da. Kako? Od čega? Koliko dugo? Pa, treba dugo da se naprave, ali od pamuka se prave. Od konca? I hekli su, da. I vrlo jednostavno je, ali samo šema treba da se ima. Ništa više. Pa da, kad kažete vrlo jednostavno, šta to znači? Koliko dugo vaše vešte ruke i vaša bujna mašta rade na jednoj ovoj lutki? Pa jedno 20-ak dana treba. 20-ak dana? Da. Po koliko? Nekoliko sati dnevno? Pa tako. Ja moram samo da pokažem detalj, pošto je sve apsolutno savršeno. Pogledajte kakve frizure imaju. Ovo ni žive žene nemaju. Kamo li da smo vidjeli lutke sada u eri plastike? I divne su ovako na dodiri, nevjerovatno su. Ili su na prodaju? Nisu. Pa morate da ih radite i za prodaju. Ja sam uglavnom radila za moje unuke. Aha, srećne unuke. Da. Dobro. A Anika, šta je vaša? Moram da se nadovežem na to. To je odevene su u nošnju gradsku iz 19. veka. To je na osnovu fotografije izrađena iz Etnografskog muzeja u Kragujevcu, 19. vek. Jedna od njih je trebala da bude u onoj klasičnoj srpskoj nošnji sa opančićima i tako, međutim nije bilo lako naći opančiće, pa su sada obe u stvari gradska nošnja 19. veka. Ne zavirujem baš pod suknju. I to je sve savršena izrada u svakom pogledu. I to je sve svila kojim su odeveni. Taj libada je rađen, ovaj gornji deo, rađen je ručno, naravno. Kako imate dobrog PR-a? Vidite, šta znači ljubav kad se stvara? Anika, vi ste radili ove jastučiće, ali tako? Da. I kako da kažem, i mnoge druge stvari koje će biti na tom izložbi. I to isto se ne prodaje? Ne. Ne. Uglavnom, za sad da se vidi. Da se vidi. Znate, želili smo da ispoštujemo jedan opšti koncept izložbe koji ima naziv Sve srpsko. I sve je srpsko, zbog toga su i lutkice u srpskim nošnjama, zbog toga su i sve to motivi sa srpskih manastira. Srpskog veza. Ovo je odakle, na primjer, motiv? Jeste sećate odakle je ovo manastir? Piše, ja mislim. Rudenice. Iz 15. veka. A to je srpska jedna stara šara, pa je tako, mislim, rađena je kao veza. Uspeli ste da je napravite još, da. Ovdje je rađena, to je pačov tehnic. Koliko je ovo lepo. Ovo, inače, ženska sekcija Verskog dobrotvornog starateljstva koje radi, znate za narodnu kuhinju u Francuskoj ulici, znate i za različite lekarske i druge službe koje u okviru VDS-a, kako to skraćeno kažemo, postoji. Ženska sekcija postoji mnogo dugo. Da, mnogo dugo, nego, kako bih rekla, ne bih volala da stvari predstavimo kao eto tako neku zanimljivu šarenu radionicu koju vi kao nešto radite. Smisao je mnogo dublji. Koliko dugo ste vas dve u ženskoj sekciji? Ja sam kao vođa ili ne znam kako već te sekcije pa blizu 20 godina. Tako da, kako da kažem, za vreme o to koje sam ja tamo, mnogo žena je prošlo. Mnoge žene su naučile neke najosnovnije, neke mnogo veštije stvari, ali osnova toga je u stvari jedan lepa atmosfera. To sam baš da vas pitam. Zašto se vi okupljate u stvari? Šta je ideja? Okupljamo se pre svega da ajde nešto uradimo, naučimo, ali
svako naše okupljenje počinje molitva, pa zatim ide rad, kafica i sve ostalo, a zatim opet na kraju molitva i tako da. U toku tih naših sastajanja najčešće ili veoma često, kako kažem, ženice se kao nalaze u nekom opuštenoj atmosferi gde svoje probleme lične, koje bi možda pričale, možda ne bi pričale, ali i tamo se oslobode nekog pritiska i jednostavno iskažu to i možda iz sebe izbace neku vrstu negativne energije ili tako dalje. Ali najviše u stvari se događa obične priče, kafa, mislim ono, jedna lepa podrška, atmosfera, jedna društvena aktivnost. Samo da kažemo da vi obe imate, kao i sve druge vaše članice, ozbiljne karijere i ozbiljne porodice i ozbiljne, da kažemo, ozbiljne dužnosti u vašem životu mimo ženske sekcije. Pa, to je već bilo. Koliko je u duhovnom smislu važno, oče, da se okupljamo, da smo zajedno i da radimo nešto što ima konkretan trag? Pa, Anika je jako lepo, gospođa Anika Marković, jako lepo rekla i opisala njihov trenutke kada stvaraju i kada se jedna drugo ispovedaju i, da kažem, u jednoj radnoj terapiji, kako bi to danas rekli, rešavaju svoje životne probleme i bude kreativnost u sebi. To se, takav način rada, rukodelja i stvaranja se svakako u gradskim sredinama izgubio, zato što smo okrenuti svojim životima i ljudi jednostavno su prestali da se druže, otuđenost je nešto što se danas je opšte mesto i stalno pominjemo da je to bolest koju u savremenom svetu patimo, jel, od otuđenosti. Ovo je bio jedan način da se ljudi opet viđaju, druže i da ne samo da njima bude lakše i ne samo da njima bude bolje, nego i da kroz kreativnost se jednostavno leče. Rad je zaista lekovit i jednostavno kroz i kreativnost čoveka mogu samo da oslobađaju i da ga usmeravaju ka drugome, jer kao što ste lepo čuli, jedne i druge su to radile za svoje najbliže, što znači da je rađeno sa puno ljubavi i zato su tako lepe, zato su tako posebne, jer su utkane emocije u sve ono što žene u ženskoj radnoj sekciji Verskog doktora starateljstva radi. Ali vi ste mnogo puta pravili i prodajne izložbe ovih divnih predmeta koje bismo u eri kada je sve plastično, kad je sve uniformno, kad je sve konfekcija i industrija, jako voleli da imamo. Ja sam sad rekla Aniki, pre mnogo godina dobila sam na dar jedan stolnjak koji je postao naš glavni praznični patchwork stolnjak. Ja znam vrednost toga, svaki put ga tako brižljivo izvadimo i koristimo samo za dva najveća praznika u godini. Dakle, nije drugačije od svega ostalog. Tako je. Sve ono što žene u ženskoj radnoj sekciji stvaraju je zaista jako vredno. I nemoguće je ne odrediti neku cenu koja bi bila komercijalna, a pristupačna. A ranijih godina smo jednostavno nastala ideja da stvarajući takva dela pomognemo i drugome kroz prodaju. I znači, iako smo prodavali na izložbama ove njihove i igračke i jastuke i patchwork i sve ono što su stvarale, sav novac je odlazio siromašnim porodicama, samohranim roditeljama ili majkama koje su u nekim problemima. Jednostavno, nisu samo kreativnosti bila u službi i milosrđa. Versko dobrotvorno starateljstvo ima mnogo, da kažemo, sektora. Najviše vas prepoznaju po velikoj narodnoj kuhinji u kojoj se 2 ili 2.500 ljudi na nekoliko punktova svakog dana hrani, da nisu dužni da dolaze u ponižavajuću situaciju, da moraju da vade dokumenta kojima će dokazati da su gladni. Dakle, ko dođe da jede, dobije taj obrok. Na hrani gladnog je jedna od akcija, ali vi imate i SMS 2844, ali vi imate mnogo vrsta gladi koje savlađujete zajedno sa građanima. Duhovna glad. I namerno kažem građanima, jer nisu samo pravoslavni vernici. Apsolutno, da. Crkvena kuhinja Verskog dobrotvornog starateljstva, po kome je i Versko dobrotvorno starateljstvo najprepoznatljivije, pruža i ostale usluge, odnosno ostale vrste pomoći ljudima. I lepo ste rekli, duhovna glad je, pored telesne, najprisutnija među svima nama. I zato i postoji i pravno savjetovalište, postoji lekarsko savjetovalište, postoji pastirski savjetodavni centar
koji se zadnjih dve godine ujedinio sa verskim dobrotvornim starateljstvom, tako da je broj i terapeuta i psihologa i duhovnika, sveštenika koji su u svakodnevnoj službi ljudima se znatno uvećao i sada postojimo i na dva mesta i u pastirskom centru i u Francuskoj ulici i sve veći broj ljudi koji nažalost traže pomoć. Da kažem, nije čak lako ni doći do termina i što je poražavajuće i alarmantno je baš do termina dečijih psihijatara i dečijih psihologa, ali imamo zaista izuzetne i stručnjake i sveštenike koji se nesebično daju i pružaju svoje vreme i svoje znanje i svoju, da kažem, i molitvu za ozdravljenje ljudi i društva. Pored, dakle, lekarskog savjetovalište, postoji pravno savjetovalište, postoji milosrdna sekcija za milosrdne posete, koje zaista treba pomenuti i treba pozvati ljude da se priključe tome. Postoji veliki broj domova, centara socijalne zaštite i štićenika u tim domovima koje mi obilazimo svake nedelje posle liturgije i družimo se sa štićenicima tih domova, pokušavamo u jednom neformalnom razgovoru da im olepšamo svakodnevnicu, da znaju da ih se neko seća i da im, da kažemo, vratimo osmeh na lice. Tako, hvala vam i za što ste pomenuli za humanitarni broj 2844 koji je slanjem poruke 200 prilažete, da kažem, dajete svoj prilog crkvenoj kuhinji i obezbeđujete jedan obrok pri verskom dobrotvornom starateljstvu za naše korisnike i za naše štićenike. Anika, Slavice, koliko vas ima u ženskoj sekciji? Pa sad trenutno od korone malo broj onako opao. Šta to znači, koliko žena je u krugu? U normalnim rada 15-ak. Pa to je dosta. To je dosta. A koliko je najviše bilo što vi pamtite? Pa tako, jedno 15-ak. To prosto onda u uslovima u kojima smo mi tada radili ne može da zadovolji taj broj. Recimo, nema dovoljno tih mašina ili nema dovoljno nekog prostora da se sve to, kako ga kažem, složi. Vi sve obezbedite, jel? Materijal, vi obezbedite sve i materijal, Slavice, vi sve ovo dobijete. Imaju, da. Da. I koliko često se susrećete? To je jednom nedeljno. Na koliko dugo? Na koliko dugo? Pa, cijelo popodne, od 5 do 8, 9, pred izložbe 10, 11. Da, da. Ili imaju ove dve imena, nemaju? Nemaju. Pa dajte da ih krstimo. Ne ljuti otac Bane. Ne u obredno oče, nego samo ovako. Naravno, naravno. Ne, nisu u moje parohije. Dobro. Ali imamo jedan paradoks. Dakle, ručni radovi su jako popularni na mrežama, svuda. To se hollywoodske zvezde nadmeću koja će Freda nauči da štrika, šta će da napravi za svoje dete, da preuredi. Sad je jako popularno i ovo drživa moda, da se prekroji odeća. A onda mi kad to trebaju da svoje maloj sredini, u svojoj porodici, u svom društvu, da kažemo heklam, štrikam, šijem, to je kao sramota. Out. Kao da, out, to je out. Eto da me nauči. Anika, kako se kaže. To nešto nije baš mnogo popularno. Nego svi trčimo u ove velike industrijske i kupujemo modu i odeću i igračke koje proizvode nesrećna deca, robovi u nekim dalekim zemljama koja su jedva plaćena za to i uživamo i radujemo se. Da. I obučujemo jednom dva puta i to nema nikakvu vrednost. Zašto, oče, toliko robujemo trendovima? U čemu je problem sa čovekom? Je li gladan on nečeg drugog, pa onda ima potrebu da kupuje, kupuje, kupuje? Pa, već smo to pomenuli. Gladan je ljubavi, vi ste to rekli na početku. Da. Gladan je ovog druženja koje naše majke i sestre i žene iz ženske radne sekcije neguju. I kada nema tog usmeravanja ljubavi ka drugome, nema okrenutosti ka, mi to kažemo, bližnjim, ali to je, da kažem, uvek neko kome je ili pomoć potrebna, onda je ljubav, ona postoji u nama i onda se okreće ka nama zato što nije naša drugoga koja je van nas samih. I onda zato dolazi do toga. Mi jednostavno kompenzujemo kroz materiju ono što bi trebalo da se usmeri na ljude koji su u potrebi. Dobro. Lepo slažete vas 15?
Da. Ne bi opstalo? Pa ne bi dolazile niko ko meni je prijatno, naravno, tamo ne dolazi. Aha, aha. Jeste, kako ste razumele kao žene ovo sad što je bila hajka na patrijarha i na crkvu da ne poštuju žene? Jel se vi osjećate poštovanima u verskom dobrotvornom starateljstvu? Normalno. I van, da. U društvu, ja ne znam, ja naravno imam mnogo godina i mnogo iskustva sa raznih poslova. Ja nikada nisam imala nikakav problem da se, kao žena, onoliko koliko su moje sposobnosti bile, toliko je u stvari moj ugled poslovni ili svako dalje bio. Nikakav, ja lično, za mojih, neću da pomenem koliko godina, nisam doživjela. Naravno, ni u porodici, ni u na poslu. Ni u crkvi. U crkvi posebno. Ni ja nisam. Pa tu je smirenje uopšte. Mislim, to je zajednica duhovna svih nas. Ja ne mogu da verujem da se neko u to posumnje. Ne treba vam bolji PR. Da, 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 apsolutno. Ovo je bilo krajnje spontano. Da, ne, stvarno. Ako postoji poseban, da kažemo, ženski klub u okviru crkve, ne samo na jednom mjestu, nego postoje razne organizacije ženske koje su vrlo aktivne i koje vrlo imaju svoju reč i vrlo imaju svoj doprinos, možda je cijela priča bila u stvari apsurdna od početka. Da. Da kažemo tako. Da. Pa da, rečeno je da je u principu zamena teze, mislim. Da, da, mi prvi put u ovom društvu to je. Da. To je tako, da. Dakle, ovako. Sutra počinje izložba u Svesrpsko, lepi naziv, pri crkvi Svetih apostola Petra i Pavla u Topčideru. Ne znam kako će se zvojiti od njih dve, ozbiljno vam kažem, znači uopšte ne mogu, nisam, samo sam polusvesna onoga što pričam, igra mi se. Sutra se otvara izložba pri crkvi Svetih apostola Petra i Pavla u Topčideru. I koliko će da traje? Mjesec dana. Samo, ja mislim, prvih nekoliko dana će biti onako aktivno, znači od četvrtka, subot, do ove. Ali će predmeti ostati? Predmeti će ostati i verovatno će biti samo u okviru, kada budu bogosluženja otvorena, kad bude otvoreni ponok. Kad je otvorena crkva, onda otvoreni. Onda je moguće tu izložbu posjetiti do tog perioda. Dobro. I onda, naravno... Dakle, sutra 1. juna u konaku crkve Svetog Petra i Pavla na Topčideru sa početkom u 18.30 časova, dakle u 6.30 popodne, patrijarh će otvoriti izložbu u ime Verskog dobrotvornog starateljstva, pošto je on i po statutu i predsjednik Verskog dobrotvornog starateljstva. Biće tu i otac Vladimir, biće tu i vladika Petar, koordinator svih aktivnosti Verskog dobrotvornog starateljstva. Da kažem, i ostali dobrovoljci iz drugih sekcija koji su aktivni u starateljstvu, tako da su svi više nego dobrodošli da dođu do Topčidera i da vide ovu divnu izložbu. Od sutra je to... Imam pitanje, nekoliko se žena javilo dok smo razgovarali, ako vidite da gledam u neki od uređaja, to je zato što se neprestano neko javlja u program da pita nešto. Jel mogu da se priključe nove članice u vašem... Tek od jeseni. Od jeseni, od ovog. Praktično, svaki put, svake godine prestajemo sa radom oko Vidovdana, a sad malo i pre. Onda od jeseni možemo da se pridružimo. Od jeseni možemo da razgovaramo i da se jave u starateljstvo. Javljam se. Unapred. Hvala mnogo. Od 1. septembra prijamo nove članove. Hvala mnogo što ste bili danas sa nama. Anika Marković i Slavica Božović, ženska sekcija Verskog dobrotvornog starateljstva, sveštenik Branislav Jocić, Verskog dobrotvornog starateljstva, Arhijepiskopije Beogradsko-Karlovačke, Srpske pravoslavne crkve, i dalje stižu pitanja. Dakle, čuli ste, od septembra se priključujete ženskoj sekciji ili svim drugim sekcijama. Ako vam kažem da među onima koji volontiraju u Verskom dobrotvornom starateljstvu ima akademika, ima profesora univerziteta, ima direktora klinika, govorimo samo o ovom zdravstvenom delu, a svaka od ovih žena i svako od tih ljudi je postigao velike uspehe u svom ličnom životu i to ih upravo i kvalifikuje da mogu da daju drugima ono što su sami uspeli da stvore. Mnogo vam hvala, vidimo sutra hvala u Topčideru.